širom damskih hoda Evrope, razumete? Če. Šta ti još da kažeš? Da tvoj efendija svemogući nije više sposoban za ono, jel? Da više ne mogu da se rugam nekoj. Da joj ga čučinem. Da utefterim. Da joj ga viknem. Nije to lijepo od tebe, moj grujo, to nije lijepo od tebe. A isporuka šalvara iz Pešte, moderni kroj, vrlo kvalitetan, znate kako šuška svila, za hareme, odlično. Ti stvarno hoćeš dugo da skuhaš, majke. Neću. A kolac, kočevi, made in Slovenija, treba će vam, s obzirom na razvoj situacije, treba će vam dosta. Ladno. Boga mi vruće, presvetljaga. Tebe stvarno ladno vruće, to je ona igra, na, kad je daleko onda je lak, kad je blizu onda je vruće, pa ti stvarno...